Мука голема. Женско treba da mu igra u oči. Na sve strane. Kako hoćeš to iko onaj. Muška da ono dođe za broja, ali žena kad koše kaže sluši se kuće. E to je tačno. Padne kuće. Muka golema. Nema dođe kuće. Tako što će. Maj nema čepa, ne znam od bunar da ima voda. Ono nema bunar. Ajde pa snima svašta ti. Pa što da ne? Ajde dosta nam si. Što sam dosta? Ako ćeš i tebe mogu da snimam. Sad će me snimaš me. Pa što da ne? Snima kao neku drugu me. Molim? Pa tebe kao lepoticu. Za tebe jesam. Molim? Za tebe jesam. Lepotica. Pa priznam. Znao da se znao te tu. Znači ne treba da priznam. A ti si deško. Ne, ne. Čovjek. Gleda u večer. Ne tebe. Kako se hvališ? Ko? Ja sam, mislim, što i jesam, to sam, ali misliš da se hvalim. Onda idi tamo. Di? Ako si kadar, idi tamo. Traži. Pa to ja lično odgovaram, pa ti ne odgovara za to. To su moje privatne rabote. Ej, moja privatnost neću ni znaš. Što je takoj? Zato- Imate neki mod? Za tvoju privatnost nema ja šta da mislim. Htjela sam, te makni se tamo. Znaš, okej. Koji da se primakni.